Evo, sad ćemo malo da saznamo s obzirom da ono što sledi možda može da nas izvuče malo iz studija. Na neki način, tako je, da nam da sliku kakva je zapravo situacija u Beogradu. I za danas u Beogradu meteorolozi najavljuju nestabilno vreme, no to našeg dragog kolegu nije sprečilo da sa K1 televizije stigne Novi Beograd, gde se baš u ovom trenutku održava humanitarno-edukativni dan Novo Beogradski Park Fest. E sada, na šetalištu Lazaro Cardenas u bloku 45 podrazumeva se u ovom trenutku je naš dragi Rale. Rale, dobar dan. Natalija i ja komentarišemo kakva je meteorološka situacija u prestonici, ima li tih oblaka i da li da nas i danas očekuju te kiše pre tog osvrta na manifestaciju? E pa, dragi kolege, želim vam dobar dan. Ja ću vam na to pitanje odgovoriti vrlo kratko i jasno. Dobra energija, dečiji osmesi i fantastičan vibe ovde u bloku 45 su rasterali apsolutno sve oblake, ako ih je i bilo, više ih nema. Sunce je došlo i to je znak da će današnja manifestacija izgledati apsolutno fantastično. Za početak ovog uključenja ja sam izabrao pa ovu sliku. Da li možete da zamislite da bi se ikada u našem programu dogodilo to da postoji neko ko je viši od mene? E pa, desilo se. I ovo je prava zvezda ovogodišnjeg prvog po redu Novobeogradskog Park Festa. Prave zvezde i za sve ono, za njih je zapravo sve ovo pripremljeno, jesu i ovi mali fantastični klinci. Devojke, dobar dan. Koliko imate godina? Kako se zovete? Ja sam Maja, imam 9 godina. 9 godina, ti? Ja sam Višnja, imam 8 godina. Ja sam Lana, imam 9 godina. Slušajte, sada vas pitam, kako se provodite na Park Festu? Kad ste stigla danas ovde? Pa ja sam stigla negde u 11 i super je. Ne planiraš da ideš? Ne. Šta se tebi najviše dopada? Ove lutkice. Lutkice? A muzika, sad je u toku dečji koncert? Meni se jako sviđa. Tebi se sviđa, znam da si ti muzičarka. Hvala vam mnogo, puštam vas da uživate. Ja moram sada da obiđem i vaše drugare. Oni su takođe zvezda ovogodišnjeg prvog po redu Park Festa. Tu su moji drugari koji su osvojili nagradu, čekaj da ćemo svi zajedno tu da stanemo, koji su osvojili nagradu na jednom fantastičnom takmičenju i kvizu. Ja ću ovako, pošto sam ja čovek od 2 metra, malo da se sagnem. Drugari, u kakvom ste kvizu učestvovali? Pa, kviz se zove Nauči se čoveče i to je kviz znanja. Čekaj, da li je tačno da ste vi petaci uspeli da pobedite neke šestake? Da, da. Pobedili ste znanjem, jeste se spremali za kviz? Pa, ne baš, ali pomalo. Pomalo, gde ste naučili sve to? Pa, uglavnom u školi ili ovako nešto znanje samo. Je li bilo uzbudljivo? Šta ste osvojili, kakve nagrade? Pa, uzbudljivo je bilo pogotovo na kraju, zato što smo svi ušli u kućici, samo je trebalo da se odgovori na zadnje tačno pitanje, ali ono je bilo najteže, pa su svi uglavnom grešili. Sećaš koje je to pitanje bilo? Za mene je bilo gde je Jovan Cvić odrastao i gde se razvio, i tačan odgovor je bio u Loznici. I da, to je to. Svaka vam čast, neću vas još dugo zadržavati. Idem malo da vidim šta se dešava još ovde na ovoj manifestaciji. Opuštam vas da uživate uz dobru muziku i vidimo se sledeće godine. Ja sam apsolutno siguran da će sledeće godine biti ovde na šetalištu Lazaro Cardenas jedna ovakva manifestacija. U okviru ove manifestacije na ovom mestu čujete aplauze, vidite mnogo dece, vidite mnogo roditelja i vidite i brojne štandove. Mi smo izabrali da u ovom uključenju govorimo o jednom posebnom. I upravo kada ste govorili u najavi da je ovo jedan događaj i posvećen edukaciji i humanosti, upravo govorimo o ovom drugom segmentu, a to je humanost. Predsednik opštine Novi Beograd, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za nas. Ja ću da vam kažem slobodno ime svih ovih građana, hvala na organizaciji jedne ovakve manifestacije. Moje zadovoljstvo. Ovo je rezultat ove, jel tako, manifestacije i svega što ste prikupili danas. Hajde da razjasnimo dakle ideja za jedan ovakav događaj i šta ste zapravo ste spremili za danas, za sve. Prosto smo želeli da približimo svima jedan pitak sadržaj, edukativan, sportski, zabavan, evo, kulturan. Vidite da imamo jedan divan izbor muzike. Ovo je prvi srpski rock hor. Ja nisam znao da oni postoje, ali uživam u njihovim melodijama. Fantastično zvuče. I van svega ovoga hteli smo, ne očekujući da će toga biti ovoliko, da otvorimo i par humanitarnih štandova gde će naši sugrađani iz blokova savskih moći da donesu neku knjigu za osnovnu školu Vlada Obradović Kameni na Ledinama ili
garderobu za svratište. Kao što vidite, toga ima puno. Mi ćemo na kraju manifestacije to sve da složimo, sutra nosimo u svratište. Ja sam stvarno oduševljen i prijemom ove manifestacije. Ovo je prvi Novobeogradski park fest. Održavamo ga ovde u bloku 45 na ovom divnom šetelištu Lazaro Kardenas, koji je pre par godina rekonstruisan. Kao što vidite, ima puno naših sugrađana. Svi ovi programi do sada uglavnom su bile namenjeni za decu. Sada malo idemo ka tinejdžerima sa ovim horom i očekujemo uskoro Nadu Pavlović i Mambo Star Band. To malo za one stare, malo za roditelje, ajde tako da. Malo za roditelje, a i za bake i za deke. Tako da ja očekujem da ćemo tim koncertom finalno danas završiti sve po planu, da nećemo imati kišu, ova dobra energija. Ja sam rekao to u najavi, dobra energija je oterala oblake i ja verujem da će to biti zaista tako, jer bilo teško organizovati jedan ovakav događaj. I odakle ideja? Uvek strahujete da li će dobro da bude primljen, međutim ja sam oduševljen količinom dece, stvarno i na sportskim igralištima i na ovim edukativnim. Imali smo radionicu sa Jasminkom Petrović, poznatom srpskom pisateljicom za decu, imali smo i jednu muzičko edukativnu radionicu, tako da bilo je različitih sadržaja, svako je sebe mogao da nađe tu i na kraju mislim da možemo da štikliramo da je zadatak uspešno realizovan. Eso, pošto smo štiklirali da je zadatak uspešno realizovan, ja vas neću pitati da li će biti, nego ću samo da vam tražim obećanje da vas da nešto ovako očekuje i u drugim blokovima, ali i sledeće godine. Apsolutno, to je ono što ja mislim da Novi Beograd zaslužuje, s obzirom da je teritorijalno poprilično širok. Ovakve manifestacije mogu, trebaju i bit će organizovane i u drugim delovima Novog Beograda. Prosto moramo ljudima da ponudimo i ove, kako da kažem, malo laganije sadržaje možda u odnosu na ono što čini našu svakodnevnicu, jer tu smo mi sa decom, tu smo sa porodicama i svi na svoj način uživaju. Tako je, ovakvi sadržaje okupljaju porodice. Hvala vam najlepše još jednom. Ja ću ovo uključenje završiti, pa možemo još da pokažemo sliku. Čuli ste i predsednika, u toku je koncert jednog rock benda, oni fantastično zvuču. Ja mogu samo da vam kažem na kraju ovog uključenja da ja ostajem ovde da slušam dobru muziku, a družimo se nešto kasnije i pravimo burgere, malo ćemo da pričamo o hrani, ali o tome ću u drugom uključenju. Natalija, Ognjene. Rale, moram da te pitam nešto sada, s obzirom na to da mi sada svi u ovom 21. veku, kada ustanemo, prvo što uradimo, uzmemo mobilni telefon i proverimo da li nam je negde neko pisao. Odnosno, rekli bismo da svi volimo i da previše vremena koristimo na tom mobilnom telefonu. Rale, sada kada bi ti mi na poslu rekli 30 dana bez mobilnog telefona, kako bi to izgledalo i odnosno da ti kažemo moraš da se upišeš u dnevnik, šta si radio 30 dana? Kako bi to izgledalo? Izgledalo bi tako da bih vam ja bio zahvalan prvenstveno zato što me ti ne bi budio svakog dana u 8 ujutru da me pitaš da li je gotovo sve za misiju, šta će biti s ovim prilogom, da li je konačno gotova neka košulica. U mom slučaju verujem da bi mi to prijalo. Dobro, najlepše hvala. Rale, vidimo se do 16 časova sa još dve lokacije. Kao što si rekao, pratiš takođe jedan divan festival hrane, tako da naši gledalci gurmani, budite uz nas. Muzika.